Όλοι τα άκουσα άπαυμα. Hey, Heidi, что радишь? О, едем житарицы и играемся за песку. О, кул, Хайди, желаешь ли да видишь мой магичный шешир? Наравно. Окей. Эво, Хайди, изобери нечто из мог шешира. Окей. Да видимо, что тебе извучи. О, зеленая лаптица, кул. О, не, Хайди, баци и бежи, то зеленая лаптица. Что? За что бы бежала? То само зеленая лаптица. Zaboravite da perete ruke uvek pre jela, a posebno kada se igrate. Ćao narode, nadam se ste uživali epizode, ne zaboravite nam dati jedan veliki lajk i pretplatite se. Ćao i vidimo se. Konačno je nestala. Po tatinu malku, zato nikada ne treba da vozim trotinet i pijem. O ne, moram to da sredim. Imam ideju, sada ću da operem to. To! Imam sada crevo. Ok, 1, 2, 3, idemo! O ne, moje piće se prosulo. O ne, zato nikada ne treba da vozim trotinet i pijem nešto u isto vrijeme. Drugari, nikada nemojte da vozite nešto i pijete u isto vrijeme, jer možete prosuti to. Društvo, idem sada po novo piće i prvo ću da ga popijem, a onda ću tek da vozim svoj trotinet. Ćao, nadam se da ste uživali epizodi, opet lajkujte video, pretplatite se i ćao, vidimo se. Idem po novo piće. Ćao, narode!
Dobrodošli u naš kanal. Ovo su Heidi, Zidane i Zdrava. Ok, društvo, da li ste spremni za današnji izazov? Da! Ok, dakle, imamo ovo ovdje. Hajde da vidimo ko će pobediti, ko će osvojiti ukusnu. Da. Ok, na 3, 2, 1, kreni! Ok, svaka čast, uspeo si! Bravo, Zak! Ok, to je bilo samo zagrevanje. Ok. Hajde da počnemo zapravo. Šta? I 3, 2, 1. Da! Ok, bilo je zabavno. Dakle, pretpostavljam da je u prvoj rundi pobedio Zidane. Da! Ok, ali ja sam bila idemo na sljedeću rundu. Sljedeća runda će biti... sa duševkom. Ja želim... narandžasti. Ok. Ne! Hajde, Zak. Zak i ja ćemo zajedno. Naravno. Ok, na 3. Ko će biti prvi? Hajde, hajde. Ne moraš da čekaš, Zidane. Idemo, Zak. Na 3, 2, 1. Zidane, hajde. Trebamo. Idemo. Bravo. Bravo. Šta se dešava, društvo? Ovo će biti jako klizavo. Ok, dakle, stavit ćemo vodu. Polako. Bravo, tako. Potreske mi noge. Hajde. Ok. Ok, spremni. Ok. Dakle, ko će biti prvi? Ja. Ok. Čekaj, treba li nam timer ili kako ćemo? U redu je. Samo se spuštajte. Ok, spreman sam. I 3, 2, 1, idemo. Hajde, Zak, hajde. Ja sam na travi. Ti si na travi. Ok, sada se vratite nazad. Šta? Ne možete se tako vraćati nazad. Ali zašto? Nije bezbedno. Okay, samo okolo idite. Okolo. Ok, Zak, siđe odatle, idi okolo. Ok, da vidimo koliko će sekundi trebati za Zidanu da se spusti, ok? 3, 2, 1, idemo. 1, 2, 3, bravo. Zak, če... Hajde, Zak. Nisam brojala, hajde opet. 3, 2, 1, idemo. 1, 2, 2 sekunde. Bravo. Sada je Zek na redu. Ja želim sa šlaufom. Ok, hajde, možeš. 3, 2, 1, idemo. Hoćeš da te Zidane pogura? Da. 3, 2, 1. Jedna sekunda. Šta? Da. Jedna sekunda. Jedna sekunda, Zak. Da, brojala. 4 sekunde. 4 sekunde, dakle, pobednik je... Heidi. Ne. Na stomaku. Wow, baš je super u ovome, Heidi. Vidi sapun. Zak. Još malo, tako je. On će pasti. Zak, ne! Šta tu radiš, Zak? Dan, idemo. Kažemo, ćao narode! Naravno ste uživali epizodi, obavezno lajkujte video i pretplatite se. Ćao! Ćao! Hajde da se zabavljamo! Uj! Pretplatite se, ćao!